Zaboravila sam šta vozi. Cajger laže. Da čujemo koliko smo išli do 100. Dobar dan, dobrodošli na Hot Heels. Ja sam Maja, a danas se bavimo jednom ozbiljnom mašinom. Ni manje ni više nego jednim jugićem. Ovo je auto kojem ćemo proslediti narednih par klipova, a zatim, kada ga estetski sredimo, daćemo ga jednom pravom stručnjaku da ga testira i da nam kaže šta misli. Mi ćemo uraditi recenziju auta u kakvom je sad stanju, a nakon toga odgovoriti Donut mediji koja ga je potpuno ocrnila. Proći ćemo nekoliko kategorija koje su oni izdvojili da vidimo da li su zaista u pravu ili su to samo Amerikanci. Prva stvar kojom ćemo se posvetiti jeste interijer auta. Konkretno, Donut Media je govorila da je on oskudan, ali nećemo sad o tome. Pa da krenemo. Jedino mesto gde možete da odlažete stvari je ova polica ovde. Jako je plitka. Idemo dalje. Ventilacija i podešavanje ventilacije. Sve jako čudno. Volanje, ovde naravno nema serva. Idemo onda na grejanje, hlađenje, zone podešavanja gde želite da duva, a onda da se spustimo ovde gde imamo mesto za radio, ali nemamo radio. Onda, još jedno šuplje mesto gde možete da odložite karmi ili tako nešto, šta se tad nije bilo telefona da se odlažu ovde. Menjač je petobrzinac, nema nikakvu sad specijalan izgled. Ovde je ručna koja se podiže, isto nije pokrivena nekom plastikom, nego ovako deluje jako golo. Ovde su kopče za pojaseve i one izgledaju jako čudno, ali mi je sve jako simpatično. Tapacir je takođe ok, on je jako svetle boje, bele, retrovizor je ogroman, poprilično veliki pregledan, što je jako bitno naglasiti, ali zato spoljašnji retrovizori uvećavaju i sve ono što biste vi želi da vidite, šta je do vas ne možete da vidite. Ima puno onih mrtvih uglova, da po znacima navoda vidite 10. auto recimo u koloni kada ste negde na semaforu. A s ove strane imamo par nekih zanimljivih prekidača pa da ih prođemo. Znači imamo svetlo, ventilaciju, sva 4 brisače za zadnje staklo, aktiviraju se ovde i grejanje zadnjeg stakla. Ajmo sad na vrata. Izgledaju kako izgledaju, nećemo da kudimo ovaj auto mog detinjstva. Zvučnik koji nije ovde, inače treba da bude, ali fabrički nije poručen. Drška ovako jako neobična, ovde se povlači za otvaranje, ovde je nama svima dobro poznat mehanizam za otvaranje stakala. Sve u svemu, mogu da sumiram da auto delo jako oskudno, ali ovo je auto u staroj Jugoslaviji koje skoro svaki čovek mogao da nabavi, tako da mu je to bila jedina prednost. A sada ćemo malo da pričamo o istoriji jugića. Zastava je počela kao vojna industrija 1853. Već 1930. kompanija se proširila na produkciju automobila. Nakon što je Zastava proslavila svoju 100. godišnjicu, počela je da pravi automobile pod licencom Fijata. Neki od najpopularnijih modela su bazirani na Fijatu 128, plasirani po imenima Zastava 101, Zastava 128, Zastava 311, Zastava Skala i tako dalje. Prvi prototip Juga je napravljen 2. oktobra 1978. i navodno poklonjen Titu. Zastava je predstavila Jugo model na svoju inicijativu 1980. godine. Bila je to kraća verzija modela 128 u koju su dodali veći motor za maksimalnu brzinu od 145 km/h. Rekordna proizvodnja zabeležena je 1989. godine. 2000. godine došlo je do par novih inovacija, a Jugo je preživao i izdržao sve udarce do novembra 2008. godine kada je zaustavljena proizvodnja. Imamo 4 ključa, ovim ćemo da otvorimo gepek. Vrlo lagano se otvara. U suštini nemamo šta specijalno da kažemo, gepek je onako prazan. Ne vidimo ovde rezervnu gumu, a sad ćemo vidimo gde se ona nalazi. Evo je guma. Nalazi se pored motora od 1100 kubika, 60 konjskih snaga. Imamo dvogrli elektronski karburator. Jedna zanimljivost ili ti glupost je to da ovaj deo ovde ide direktno u kabinu. Tu je neka, da kažemo, ventilacija. A iznad nje se nalazi otvor gde može da padne kiša, upadne neka buba i pravo pošalje u kabinu kod vozača i suvozača. A ovaj drugi ključ je za rezervoar. Ne za ova prva vrata,
Otvorit ćemo ih nego za ova druga. Treći ključ je za otključavanje. Ulazim u auto i idemo. Četvrti ključ je tu. Ajmo da startujemo auto i da ga probamo u vožnji. Ja jedva čekam, iskreno, nisam skoro vozila jugiće. Dan kontakt. Iz prve je upalio. Sad, prva, ručna. Da li smo uboli u prvu, vidjet ćemo. Retrovizori, vidim čak Tita tamo da maše. Idemo. Idemo, vožnja, ne treba mi teretana. Druga. Posle kažu polaži na automatiku, mislim da je Manuela zakon. Da sam polagala, ne bih znala sad da vozim ovo. Manji gas, manji gas. Druga. Dobro. I ovo je zvuk koji vraćam. Treća, kočenje. Kočenje je opasno. Skoro ga i nema. Inercija nam pomaže. Ćemo da vidimo kakav je kvalitet vožnje. Znači, ovo je legendarno. Solidno, skroz. Baš sam zadovoljna kako ide ovaj auto. Zamišljala sam dosta strašnije. Fali mi radio, da sam htjela da se uhvatim, da nešto stisnem ovde, ali ne vredi. Grejanje. Počelo je da nam greje. Ovde negde. Aha. Zaboravila sam šta vozi. Druga. Evo nas ispred ležišća gde smo istestirali S klasu. I sada, da vidimo, da li ćemo u drugoj da budemo. Guši mi se jugo, da li ćemo u treću. Druga. Prva. To je četvrta. Ne, druga. Idemo do crvenog. Evo nas na autoputu i mogu vam reći, rame uz rame sam sa ovim nekim automobilima ovde. Totalno cool auto. Šta sam primetila? Cajgir laže. Mi sad idemo 75, a on pokazuje da idemo 95. Tako da za 20 dodaje, što je neverovatno. Što se tiče Donat Medije, one famozne koje smo spomenjali na početku, rekli su da je osrednji kvalitet vožnje. Teška srca, moram da se složim s tim. Naravno da je osrednji, ne možemo da kažemo ni da je savršen, ni da je mnogo loš, tako da tu se slažemo. Što se tiče volana, rekli su isto da je loš, serva naravno nema, ok, upravljiv, naravno veliki je nedostatak što servo ne postoji, moram sve na mišiće, možda se tu ne bih toliko složila s njima. Ipak je ovo autić koji je tada bio veoma skroman, ali opet služio je svrsi od tačke A do tačke B. Još jedna stavka koju su, naravno, Donat Medija koja je crnila jeste kočenje. Ne mogu da se složim, odgovara odlično, kočenje je jako dobro, tako da tu se ne složim. Kako je došlo do izvoza u Ameriku? Nakon 400 izmjena koje su bile neophodne za američko tržište, prvi Jugo 55 GV proizveden je 1985. godine. Jedan od ključnih ljudi za dovođenje Juga na američko tržište je preduzetnik Malcolm Bricklin, koji se 1984. našao u nezgodnoj poziciji nakon 2 neuspešna uvoza. Imao je 120 dana da nađe profitabilan auto za prodaju. Kada se našao u Jugoslaviji na parkingu Interkontinentala, zapazio je hatchback baziran na Fiatu koji se zove Jugo, nakon čega je posetio fabriku Zastave. Cena auta bila je $2000, što je on iskoristio i započeo prodaju za skoro 4000. Prvog dana prodato je čak 1050 komada, a u narednom periodu još 141.000. Posljednja stavka na koju ćemo se osvrnuti jeste ubrzanje. Njima je bilo potrebno 37 sekundi, koliko se ja sećam. Vidjet ćemo sad da li je to baš tako. Mislim da je ovaj auto dosta brži. Veoma sam optimistična. Idemo sad da vidimo to famozno ubrzanje do 100. Jesmo spremni? Idemo drag race, bre. Potpisali smo asfalt.
Biciklista, ovo je prvi pokušaj 25 sekundi, mislim da može i bolje, tako da krećemo. Idemo! Kakav adrenalin! Treća, još malo ćemo da izvučemo. Bolje smo bar jedno 2-3 sekunde. 120 idemo, 130. Za malo da upadnem. A, bandera! Da čujemo koliko smo išli do 100. 22 sekunde, to je top. Lično ću zvati pisati Donat Mediji. Da opovrgnem sve ovo što su pričali. Znači, strašno, baš sam razočaran. Sumnjali u našeg Juga. Top auto. Vidjeli ste šta Jugo radi na pravcu, ja sam skroz zadovoljna. Jedna stvar koju želim da kažem jeste da Donat Medija nije stigla da se bavi njegovom pouzdanošću i sigurnošću i ono kakav je auto zapravo. Ja mogu da kažem da je odličan za ovo vreme koje sam provela u njemu, čitav dan vozila, istestirala gas do kraja, što bi rekli gas u patos, skroz jedan ok auto za ono vreme pre 40 godina. Jedna bitna stvar je što ovaj auto može da se popravi sa par alata i to dosta olakšava njegovo samo održavanje, nema nikakve elektronike, ničega specijalnog, čista mehanika. To je to što se tiče ovog auta. Ono što mogu da vam najavim jeste da u par narednih klipova ćemo snimati njegovu čitavo sređivanje, estetiku i na kraju, kao šlag na tortu, ide proba našeg specijalnog gosta ovog auta. Jedno čekam da čujem taj krajnji rezultat i kakav je on zapravo u njegovom punom sjaju, kakav je bio 80. godina. Vidimo se, ćao!